Ne razvali. Nije velik meni. Zatvrti ovo da ne... Tsunami. Tsunami. Ja ovdje tamo rile kakiri. Jes koji mame Mušija, tsunami. Daš kaš. Žestok, žestok nešto. Žestok, a? A? Žestok. Ne da, a? Ne da, kako radiš sa njim? A? Kako radiš sa njim? Dobro. Dobro, a? Znam da možete je pohanku sanči. Ja. Ali onda ja njega smijem. Zavu je vlasno sa svoj sad zlava. I samo kod zlova i kovu za osnosan. Jer da znaš njegu, da je mene vezana zlavu, ništa mu nima. I hanku. Hoće li borbe sad, hoće? A? Hoće borbe sad. Hoće. Tsunami. Tsunami jeska i mame da uši.